mažeš ga u krevetu ispod pokrivača. Mažeš ga kremo. Šta znači mažeš? Mažeš ga kremo. Ja sam vidio da ga mažeš kremo. To sam Rekao sam mažeš. Dobro. Znači, da li misliš kad tako mu prilaziš, kad ga grliš konstantno, kad si stalno tu s njim, kad jedete zajedno, pijete zajedno i sve, da li misliš da njemu praviš na neki način problem i da li misliš da je u redu to što ti radiš, pošto mislim da bi Janjuš, misli, možda ja grešim, ali mislim da bi Janjuš ti rado se sklonio od tebe, a ne zna kako to ti kaže i ne zna šta. Možda ne bi, možda njemu to prija, ne kažem. Ali pitan tebe, da li ti misliš da je to okej, znaš da je on oženjen, da ima dete i sve. Da li ti misliš da je okej, tako i da li bi ti, da ti gledaš svog supruga kako mu se neko tako bleji sa njim po ceo dan, da li bi ti bila ljubomorna i da li bi tebi to bilo okej isto? Pa, što ti kažem, mislim da je to sasvim normalno. I da ću se družiti tako i dalje, ne mislim ništa da radimo mi loše, ni ja, ni on. To što vežimo po cijel dan, to je jedina osoba koja mi prija ovdje kući, koja stvarno mogu da pričam sa njom i da blejim. Što tiče da bi meni smetalo, ne znam, nisam udata, ne znam kako bih razmišljala kad bila udata, to sam ne znam. Što se tiče njega, naravno da mu ne smeta, jer sam mu... I ne mazimo se ispod pokrivača. Zato mažete? Mažemo, i da, i tebe sam mazala kad si imao problem, tako da i on ima problem, zamolio me da... No, kad je... Mišu nema problem. Ili Milica spavala, to je tada bilo. A što se tiče... Janjuš, jel ti smetaš što se mi družimo? Ne, eto. Dobro, ima ja posto pitanje za njega. Eto, toliko.